Puno je lepih događaja kulturnih i zabavnih i sportskih, ili tako, iza nas, ali dosta nam tek i predstoji. Eto, najavili smo jednu lepu humanitarnu radionicu gde ćete moći da naučite da pravite ove lepe venčiće, novogodišnje venčiće u Cvećari Daruši. A sada ćemo najaviti, odnosno pričat ćemo o novoj predstavi na Zrenjaninskom lutkarskoj, na lutkarskoj sceni Zrenjaninskog pozorišta Toša Jovanović. U pitanju je predstava Pradevojčica. A više o njoj reći će nam moje gošće koje su mi se sada pridružile u studiju, a to su Sonja Petrović, rediteljka pomenute predstave, i Mina Petrić, dramaturškinja. Dobrodošle, pre svega, u Dobro. Vikendicu. Dobrodošle, pa na neki način i u Zrenjanin, obzirom da niste odavde, je li tako, ni jedna. Sonja, je li tako, iz Bačke Palanke, a Mina iz Novog Sada, jel da? Jeste. Pa kako vam se čini prvo, eto, ovako radi boravak ovde u Zrenjaninu, da vas pitam? Da, pa ima puno nekih novih stvari za nas u ovom celom čitavom procesu i samom radu, obzirom da i Mina i ja prvi put radimo lutkarsku predstavu. Tako da se suočavamo sa nekim raznim izazovima i novim i veštinama, ali mislim da je baš zbog toga fantastično što radimo baš u pozorištu Toša Jovanović u Zrenjaninu, jer imaju neverovatan lutkarski ansambl koji stvarno zajedno sa njima negde i rastemo i učimo i stvaramo neku vrstu magije kakvu lutkarstvo samo može stvoriti. Tako da za sada su nam utisci jako je predstava kompleksna, teška, naporan je proces vrlo, ali prosto sve to se nadam da će uroditi plodom na kraju kada budemo negde videli produkt koji smo zajedničkim snagama stvorili. Ovo je prva lutkarska predstava za obe, jel da? Tako je, da. Da. Pa kako ste se upustili u ovu avanturu? Je li to onako bio kao još jedan, ajde kažemo, izazov pred vama? Mina? Pa, da kako da je izazov i prosto je vrlo uzbudljivo to koju količinu praktičnog znanja usvajamo kroz rad sa glumcima lutkarske scene. A kako smo se upustili, to je bilo na poziv pozorišta koji je stigao Sonji, pa je Sonja dalje angažovala mene. I kako vam se ovako dopada saradnja sa našim pozorištem? Evo, negde jeste provukli da su ljudi posebno na lutkarskoj sceni ovako izraziti profesionalci. Da, pa ja negde moram da priznam da poznajem i upravu pozorišta, obzirom da je Dejan Karlečik istudirao na akademiji na kojoj sam ja završila i Stefan Juanin, umetnički rukovodilac. I negde znam i za njihove glumačke mogućnosti i kapacitete koji su vrlo veliki i značajni. I negde mi je sad drago što sam došla u pozorište kojim oni imaju priliku da rukovode i da stvaraju neku vrstu i nove repertoarske politike. I cela atmosfera u pozorištu je vrlo pozitivna, vrlo lepa. Kažem, manje sam poznavala ansambl lutkarske scene, više dramski ansambl, ali eto, ovo je bila prilika da dodatno upoznamo kako je to predstavi na Zrenjaninsko pozorište, šta radi, šta su neki dalji planovi i negde se nadam da se i naša saradnja sa Zrenjaninskim pozorištem Neće Toša ovde Jovanović završiti. neće završiti, nego da će nam ovo samo biti neki stepenik za dalje, da prosto smo sad se nekako upoznali, videli ko šta kako radi, ko šta ume i da prosto to treba iskoristiti za budući rad. E pa divno, radujemo se da vidimo, premijera će biti 25. novembra. Jer tako, to je petak, ove predstave Pradevojčica. No, možete onako barem malo otkriti o čemu se radi. To je u stvari dramatizacija romana Desanke Maksimović koji je odnedavno ušao i u izbornu lektiru. Te mislim da će, eto, i zbog toga dodatno deci biti zanimljivo da vide jedno moguće tumačenje tog romana. A glavna priča naše predstave prati pradevojčicu Gavu, koja je maštovita, pronicljiva i u tesnoj vezi sa prirodom koja živi oko nje. I iz te svoje pronicljivosti počinje da slika, kao što njen otac koji je vrač slika, želeći i sama da postane vrač. Međutim, zatičemo je u zajednici koja ne odobrava da žensko bude vrač i tu nastaje problem Pa naše ništa nije predstave. drugačije ni danas. Ništa, Reklo bi mislim. se i u današnje vreme, da. Da. Predstava jeste poprilično komunicira i sa sadašnjim trenutkom, iako pričamo o prazajednici, baš zbog toga što se dotiče pre svega neke teme vezane za ekologiju i za odnosa prema prirodi.
i za odnos prema prirodi, pogotovo kada pričamo o uzrastu dece kojoj se ova predstava obraća, jeste nekada, ja smatram da je važno u tom uzrastu naj... A koji je to, ajde da malo možda preciziramo, uzrast? Da, će biti 8+. 8+, da. Mislim da je to stvarno trenutak u kome deca moraju da se edukuje, znači životne sredine. Mm-hmm. Ne samo znači kod nas je... živjeti s prirodom, znači čuvati prirodu. Ova predstava ne govori o tome, treba čuvati prirodu, treba živjeti sa njom i prosto biti deo nje. Mm-hmm. Treba se postaviti nekako u istom, no istom nivou sa prirodom, a ne kao što savremeni civilizovani svet sebe postavlja u hijerarhiji nešto iznad toga. Tako da ova predstava dosta tematizuje prirodu kao prijatelja. A rekla kao, bi vrlo aktualna tema. Evo jeste. I mi baš imamo u Zrenjaninu ovih dana na delu zelenu agendu, tako i kako sačuvati zelenilo i našu ekologiju, tako da eto, u pravo vreme se tako pojavljuje i ova predstava. Ko je još ovako učestvovao u ansamblu od vaših kolega? Pa osim nas dve, tu su Irina Sumborac koja je zadužena bila za dizajn i lutaka i kostima i scenografije i plakata. I Nenad Kojić koji je radio muziku i naša stručna saradnica koja je iz Zrenjanina, vaša sugrađanka Dragana Kojičić, koja je stručna saradnica za zemljanu arhitekturu, tačnije za materijale koje smo koristili da bi predstava bila što više u duhu ekološkog pozorišta. Smo u stvari koristili sve prirodne materijale i za izradu lutaka i scenografije i nekako smo i u tom ključu hteli da je naš ceo proces bude da ostavi što manje utisak na životnu sredinu. Pa divno. Sad sve već spremno, obzirom da se bliži premijera, sad su onako pretpostavljamo neke finese u pitanju. Pa jeste, sad je ključnih 7 ili koliko da... 6, da... Ili imate tremu? Izgovorim na glas. Pa naravno, trema je uvek prisutna, to je prosto deo našeg posla. Da nemamo tremu, verovatno ne bi ni radili ovaj posao. Ali, to je da, taj adrenalin koji jeste, uči. Da. Tako da sad je stvarno ključan trenutak i ključnih 7 dana u kojima treba sad sve to saživeti, sve to što smo uradili i pretvoriti to u neku vrstu produkta. Ja mislim da ovo upravo zbog teme same predstave bilo bi odlična prilika, možda ste već i razmišljali o tome ili razgovarali sa upravom pozorišta da škole dovedu tako svoje đake. Upravo da pogledaju ovu predstavu, da bi bilo više nego edukativno. Ja mislim da je svaka predstava prilika da škole... Tako je, naravno. Ali eto, ova posebno, možda baš posebno, zbog toga što je lektira. Jer prosto pozorište nudi neka nova tumačenja te lektire, a samim tim... Znate kako, izviniš te što vas prekidam, ali ove mlađe generacije nekad kao mrzih da čitaju lektiru pa pogledaju film i slično. E sad možda još bolja varijanta, pa čini pročitajte. Čini se da to kod nas neće upaliti. Pročitajte lektiru, ali dođite i u pozorište. Ali mislim da čak može da ima drugačiji efekat, a to je da posle ove predstave požele da pročitaju knjigu. E, odlično. Jer mislim, knjiga je nešto što je mnogo šire. Da. Kada pričamo o motivima, likovima, ova dramatizacija koju je radila Mina je morala da, mislim, prosto prođe kroz neku vrstu sita i da se odluči da se smanji broj likova, da se smanji broj događaja, karaktera, tako da je predstava stvarno samo jedan mali deo romana koji je zaista obilan i nudi mnogo i motiva i stvari. Imam utisak da tog romana može da se napravi 10 različitih predstava sa različitim... Šta bi vama onako bilo ili šta će vam biti potvrda da ste dobro odradile posao nakon premijere? Pa... Čini mi se ukoliko na emotivnom planu ova predstava uspe da dodirne publiku svih uzrasta, onda je to nekako pokazatelj da je ona uspela u svojoj misiji. Jer mislim da iz te emocije u percepciji publike može dalje da nastane i neko razmišljanje i promjena svesti ili prosto samo promjena sopstvenog odnosa koji će kasnije rezultirati u promjeni svesti kroz život, jel? Tako je, dopada mi se. Biste vi dodali nešto? Pa ne znam, ja, to je jako apstraktno pitanje za nas. ali imam uvek, mislim, kad god se desi neka premijera, moje predstave do sada, uvek tačno znam trenutak u kome osjetim da li predstava diše ili ne. Mislim, ne mogu to da verbalizujem. Ne možete da opišete i verbalizujete. Kao znam tačno trenutak u kome vidim prosto da ih imamo, da su tu prisutni i da gledaju, da prate i da je vrlo, da je značajno i dobro ono što smo uradili. Tako da to se negde
oseti kad je ceo kolektiv. Slušajući i vas kako pričate o ovoj predstavi, ja verujem da će ona da živi i da diše, jer vi ste, oseti se sa velikom ljubavlju je radile. Pozvaćemo sve one, dakle, ukoliko ne stignu na premijeru, bit će predstava tako na redovnom repertuaru kasnije, da dođu i da pogledaju, dakle, jednu pradevojčicu koja može dosta i ove današnje devojčice, ali tako, da nauči ne samo devojčice, nego sve nas. Hvala vam puno što ste bile. Hvala vam na pozivu.